to plodolstvo, rezime današnje akcije koje je učestvovalo oko 30 aktivista, ljudi iz Toplog Dola, ali iz Pirota, iz Beograda, iz Užica čak ima nekih dobrovoljaca koji im upravo vozi. I ovo je znači rezime današnje akcije, šta smo uradili, kresali smo granje oko puta da bi povećali vidljivost i mogućnost mimoilaženja, bezbednog dakle mimoilaženja. Za nekih pola dana uradili smo otprilike nekih 2 km puta i moguće da ćemo do kraja dana još 1 km uraditi, a ostalo će da sačeka nastavak akcije. Vidite sad kako je to prohodno, kako se vidi ivica puta koji je u jako lošem stanju i s nestrpljenjem čekamo njegovo uređenje da se barem, ako ništa drugo, do leta zakrpe rupe.